Pre svega veliko je zadovoljstvo da na jedan ovakav način obeležimo kraj školske godine za one koji su, da kažem, završili četvrti razred srednje škole i da među njima odaberemo najbolje. Danas tri nevladine organizacije i kako bih rekla jedna kompanija i grad Niš nagrađuju 20 učenika generacije i jednog učenika specijalnom nagradom za posebni aktivizam, za volonterstvo i za sav doprinos društvu i razvoju društva koje je dao jedan mladi čovek. Veoma je važno, ja moram da kažem, lokalna samouprava inače to čini na osnovu svojih dokumenata i akata, ali je veoma važno i ono što mene posebno raduje jeste da je društvo dovoljno senzibilisano za uspehe onih koji su najdarovitiji, a to zapravo pokazuje učešće ove tri nevladine organizacije i učešće kompanije da prepoznajemo svi zajedno kao društvo u celini zapravo one najdarovitije i da im pružamo i podsticaj i razlog da ostanu pre svega u svom gradu, da tu nađu posao, da tu nađu svoj neki dalji put i neki dalji razvoj i zato smo danas svi ovde. Do ove godine po prvi put sarađujemo sa Nacionalnom inteligencijom iz Beograda, jednom zaista kvalitetnom organizacijom, a tu su i naši stari partneri iz Karić fondacije. Ono što je jako dobro jeste da ove godine imamo dosta društveno odgovornih kompanija koje su podržale ovaj događaj i negde je jako važno da govorimo o ovim mladim ljudima, ne samo danas. Dakle, ovi mladi ljudi nisu eksponirani u medijima svakog dana, a trebalo bi da budu. Ovi mladi ljudi, za mnogi od njih zapravo danas ćemo prvi put čuti, a trebali bismo da čujemo možda malo pre nego li danas. Ovi mladi ljudi predstavljaju zapravo ponos naše ponosne Srbije, ali je jako važno da govorimo o njihovim problemima, da im kažemo hvala za sve ono što su radili. Nastavlja se trend rasta učenica generacije, odnosno mladih dama, iako nam je drago zbog toga, 11 učenica generacije danas dobija nagradu u oficirskom domu. Inače, ovo je prva dodela nagrada ovakvog tipa ove godine. Oni će primiti tradicionalne nagrade i na Belom dvoru negde početkom jula meseca, odnosno krajem juna meseca. I kako volimo to da kažemo u našoj organizaciji, kada organizujemo neke događaje, Niš je zapravo sedište, odnosno centar najboljih mladih talenata, budućih naučnika i važno je da govorimo o njihovim problemima i negde naša poruka danas tim mladim maturantima biće da budu slobodni ljudi. Negde sam slušao profesorku pravno-poslovne škole u Nišu koja je zapravo na maturskoj večeri poručila maturantima da budu slobodni ljudi. I to je negde poruka, ključna poruka za njih danas iz oficirskog doma, da svoju slobodu ne daju nikome i da imaju kritičko mišljenje i da se bore za svoj položaj u društvu. Veoma znači iz razloga zato što znamo da nas podržavaju neki ljudi, da zapravo stvarno neko vidi taj naš rad i trud da jednostavno svi to cene i da smo primećeni u društvu, u normalnom društvu. Moji dalji planovi su da još više se trudim u aktivizmu, da budem još veći volonter i da posvetim što više pažnje u pomoći drugim. Jer ovo je samo dokaz svih nas zapravo koji smo trud uložili, rad i koliko nije bilo lako doći do ovde, ali ponosno stojim ovde i kažem da sam zahvalna i profesorima i direktorima što su omogućili svojim radom da se do ovde dođe. Pa planovi za dalje, prvo svima želim da nam što bolje bude na fakultetu, da ostvarimo uspehe, da se upišemo željene fakultete i da ga završimo sa najboljim ocenama. Moram da kažem kroz jednu rečenicu, ovo je Srbija. Što više budemo ovakve manifestacije prikazivali u javnosti, a ne neke negativne pojave, pobedili smo kao društvo. Velika mi je čast i zadovoljstvo da sam danas ovde i mislim da će tradicionalno biti dolazak nas i naše organizacije na ovakve manifestacije u Nišu. Drago nam je da smo tu i trudit ćemo se da informaciju o mladima iz Niša, njihovim aktivnostima i delovanjima proširimo putem mreže u celu Srbiju. Ja ću vam ovako jedno moje mišljenje reći vezano za medije i medijske okolnosti. Mislim da je malo problematično to što i vi kao radnici koji radite u medijima niste adekvatno nagrađeni za svoj rad. Nije ista plata nekoga ko živi u Beogradu, ko živi nažalost i u Novom Sadu i nekoga ko živi u Nišu. Mislim da treba da radimo na osnovu vašeg znanja na mnogim projektima kako bismo prikazali koliko su mediji bitni za promovisanje sistema pravih vrednosti u društvu. Tako da moje mišljenje i ideja je da kroz naše zajedničke aktivnosti upoznamo malo one ljude koji treba da se ipak bave vama kao medijima i van Beograda da pomognu po pitanju ostvarivanja vaših planova i vaših ciljeva i potreba pre svega.